čito krenut rezati ili šta? Znaš šta? Šta? Ja ne mogu sam. Pa zovi si nekog onda. Ajmo, momci. Pa nije valjda naučna fantastika. Pa ne znam, evo, znaš kad, nije mi ono da sam sad to, znaš. Pa čekaj, hoćemo prvo plečku. Dok vas dvojica koji progovorite, ja ću plečku. Gle. Pa mogao si mi pitat nas, šta ćemo mi? Gle ovo, Mir. Dođe ovo da vidiš. Znate šta je ovo? Šta mu radiš, Mirza? Ovaj zvuk je kao onaj zvuk kad skidate ženu. Samo mnogo slađi. Mnogo slađi, da. Samo nju ne možeš pojesti. Hoćemo odmah probati ovaj dio. Tički, rokete. Ajmo! Da, fino usitnije. Zvalite? Živjeli. Živim. Pa za ovo sad. Ja tražim beneficirani radni staž zbog ovo. Obično kažu da kad mu se rep digne da je pečen. Ovdje se nema šta dizat rep, ti ga već svezo do zašipku, ali sigurno će se nama masnoća danas dići. To je sigurno. To je 100%, pazi. To je 100%. E, znaš kaj? Najdi još jedan komad. Znači, bio sam u Jablanici i odlična janjetina, ali ovo stari. Pa moram ipak... Ovo je Vrbovička Jablanica. Moram ipak dati... Šta kažiš ovo? Ile de France, jel? Ile Tour de France. Tour de France. Znači, ako, dobro, dečke. Ako imate priliku, javite se Petmenu. Možda kila, vam ispeče janje. Kila janjetine... 800 kuna. S popustom za vas, ko bratu. Jo, vidi šta Mirza radi, je. A ako se javite Mirzi, on vam radi sushi od janjetine. Hoćemo biftek malo za ovu kožicu, da nam izvadi. Ne bi bilo loše. Zvučemo. Doktor Mirza. Doktor Mirza. Ako imate kakve probleme, samo se javite. Mirza uvijek ima nož. Mirza će odrezat sve probleme. Da skinemo prvo ovu masnoću. Ovo to oko slama. Da. A ovo oko kostiju je to. Miro, šta ti veliš? Rekao sam. Znači, Vrbovečka Jablanica, broj 2 destinacija na turističkoj mapi. Po regionu. On je pa to znači. Vrbovečka Jablanica. Evo, ovo je samo jedan mali dio. Pao ti je biftek. Nije sve biftek, znači ovaj dio je biftek. To se kao zove janječi biftek, ti to tako znači, ili? To, tu se nalazi zapravo biftek kod svakog goreda. Da je nož. Aha. Da je nož, sekund, da. Evo ga u produžetku ovdje. I ide van i drugi dio bifteka. To je to. Obično ljudi izrežu ovako sa ovim biftekom, pa na kraju ne znaju ni gdje je, ni šta jedu. Ovako bar znamo šta je. Na 4 dijela da se kamerman posluži. Jel valja biftek? Evo dovoljno slano. Da, ne, taman si ga nasolio. Buras. Znači na kožicu malo bifteka i onda gore čeva. Da još! Plavi! Još da! Joj. Idemo mi to razrezat sve i posložit za ekipu. Koja ekipa? Dolazi nam ekipa. Ali ne bi bilo dosta. Ne vidite doma sad. Aha, okej. Vi ste pojeli svoje. Bravo. Daj da ćemo odmah ova rebra riješiti. Možeš meni dodat bucu, molim te. Evo buca. Još. Bravo, hvala. Miro, što biš ti radio? Ja sam ovdje stručni nadzor. Znaš kako svi radio. Bome da. Moraš imat. Pa. Hvala Bogu. U pravoj firmi uvijek imaš jednog koji nadzir. Tako je, tako je. Samo jedan kacigu. Neće ti ni treba. Kad dođete u stručni nadzor kod Fetmena, samo ubrus ponesite. Ali šmiru papira. Da, da, da. Da sol zapeče. Aj, dobro. Dečki, pazite. Buco zvani kasap. Dobro je ovo.
Ha ništa, meni za doma kila. Da. Ha, kila dolje na trbuh. Jel ide? Mora. E, da sam znao da ću morat radit, ne bi nikad došao. Bi uzu horza. Ja sad se žalim kad se napunio. Može. Slažiš ko vijenac, ili? Da. Hoćemo ovo, malo je šmiza, a? Isto? Koji? O, vrat, tako, jel? A? Samo na pola. Samo na pola, a? Miro, daj baci. Budem, evo, samo... De, ba. Ne, budem kasno, ne mogu sad, malo sam uznemiran. Uskoro restoran, Fatman Chef, gastro, pražljica i Irsa. Čudo neviđeno. Čudo neviđeno. Gle, torta od janjeta, a? Jeste to kad vidjeli? Joj, gle, ovo. Soli? Nismo ga sasušili, što je najbitnije. Da. Ja čuvam da nešto ne padne. Je li ovo janjeće ostrvo, je li? Janjeće ostrvo, ide, da. Ide. Škojić. Smrdi mi na intro. Eba. To bliže, malo. Sve ste pojeli. Evo, kornjača je stigla, bravo. Torta od janjeće. Ajde, živio, dragi. Ja.